prvi servis u meču ima Novak Đoković. Poseta otprilike slična jučerašnjoj, dakle manje od polovine sedišta je popunjeno. Ništa, organizatori su pokušavali da animiraju gledaoce da dođu trećeg dana. Smanjili su cenu ulaznica za treći dan sa 130 na 100 kuna, to je otprilike sa 18 na nekih 14 evra. Sjajno, skraćena lopta, 30 ništa. Međutim, svi ti apeli Splićanima da dođu da podrže Čilića, a nadaju se i Ljubičića da preokrenu rezultat, nisu baš urodili plodom. Izgleda da je preveliki izazov, zaista izuzetno toplo vreme da ne bi bili na kupanju danas. Bravo. To je ono što očekujemo od Đokovića, da bude, kada mu se ukaže šansa sa nekom kraćom loptom, da bude i on agresivan, ima samopouzdanja, očigledno rešen da ovde nametne svoj ritam igre, forehand brzinom 152 km na sat i odmah 3 game lopte. Jedan 0 vodi Đoković.